poenta cele današnje priče je zapravo o tome, radi se o tome zašto upadamo u tu postprazničnu depresiju, kako dolazimo do toga, kako izlazimo iz nje, koji su obrasci koji nam, koji nas održavaju u njoj i tako dalje i zašto smo uopšte tokom praznika euforični. Sad bih prepustio reč malo Željku da i on nešto kaže danas, a onda ćemo preći na film. Dobro, da vas počneš. Dobro, pa za vas. Dobro večer svima. Htio bih da napomenem samo na početku da praznici kakve mi danas poznajemo nisu baš se proslavljali u prošlosti na sličan način i sa ovoliko euforije kao sada. Ovo sad ipak je propraćeno i medijski, imamo televiziju koja nas na neki način vraća u prošlost i u detinjstvo. To mi će malo Filip da govori detaljnije. Prethodno su praznici bili vezani za religiozne kultove. I to je tako bilo tokom istorije unazad hiljadama godina. I oni su imali mnogo veće utemeljenje nego ovi savremeni praznici koji su komercijalizovani pa poprilično. Recimo, kult Deda Mraza koji sada postoji unazad 100 godina je nekada bio kult Svetog Nikole. To znači, to on je proizašao iz jedne religiozne priče. Razlika između dočekivanja tih praznika i ispraćanja praznika u religioznim kultovima i u ovom našem sadašnjem sekularnom društvu je prilično velika. Ljudi koji žive religioznim životom i dočekuju recimo Božić, oni se pripremaju za taj Božić ili Uskrs postom. Znači, oni ipak ulažu nešto da bi dočekali taj praznik, oni se trude prethodni nekakav period da bi se promenili i onda kada dođe taj praznik, oni su, može se reći, nešto i realizovali na toj svojoj promeni. Dok mi koji čekamo recimo novu godinu ili rođendan, recimo mnogi ljudi su depresivni posle svog rođendana ili baš na sam dan rođendana, zato što su postavili nekakve ciljeve sebi koje nisu uspeli da realizuju. Možda nisu ni pokušali da ih realizuju. Uglavnom, postoji, hoću da navedem samo to da postoji značajna razlika između tih praznika koji se slave na religiozan način i onih koji se slave ovako kako mi danas sekularno slavimo ili te državne praznike ili neke druge. Osim toga što tu ne postoji nekakva priprema za te praznike, postoji i jedna kolektivna euforija. Na društvenim mrežama, pošto sam ja internet novinar, pa onda imam obavezu da pratim te društvene mreže maltene 24 časa, je primetno pojačavanje te euforije u oči praznika. Znači, sve više ljudi postavljaju neke tako lepe slike, fotografije, selfije, pripreme za novu godinu ili za neki drugi praznik. I kad dođe sam praznik, onda oni šalju te nekakve kolektivne na čet pozdrave, čestitke. Ljudi se nekako u tom momentu zbližavaju, postaju, prihvataju u stvari to da su deo tog kolektiva. To ih ponese. I kad prođe praznik, više nema čestitanja, nema više tih kontakata, onda ljudi osjećaju nedostatak toga. To je isto jedan od razloga zašto zašto ljudi upadaju u depresiju. Uglavnom, da ne dužim, vratit ćemo se još na neke od ovih tema koje sam sad ja pokrenuo. Sad ću reći dati Filipu. Dobro večer svima, hvala što ste došli. Tema je postpraznična depresija i osjećam dužnost da kažem da je to jedan kolokvijalni naziv, znači to nije depresija u pravom smislu te reči, posebno u kliničkom smislu. Ona se negde kolokvijalno, žargonski zove postprazična depresija. Ja izbegavam taj naziv baš zato što nije depresija, ljudi su skloni da svakakva stanja mešaju sa depresijom, pa zovem postprazično stanje. I negde što je izazov za nas trojicu ovde jeste da prvo vidimo da li u stvari uopšte postoji pojava
postprazničnog stanja ili postpraznična praznina tjeskoba, ako postoji, a izgleda da postoji, imamo neke podatke i interne i ovako globalnije. Interne, na primjer, da se ljudima koji se bave psihoterapijom se u ovom periodu negde žargonski usijaju telefoni. I meni se usijao telefon, i mojim kolegama, znači nakon tom periodu imamo podatak da ljudi se osjećaju manje dobro nego što se osjećali pre praznika. Znači to bi bio neki interni dokaz, ali ovako umemo da pročitamo da generalno to je neka pojava koja izgleda postoji. Znači postprazično stanje definitivno postoji, onda je naš cilj ovde da probamo da raščivijamo, da vidimo šta stoji iza te pojave. E, da bi probali da dođemo do toga šta stoji iza te pojave, moramo krenuti malo što bi se reklo od početka, a opet da ne dužimo, i moj početak bi bio ovakav, znači oslanjam se na ljudsku prirodu. Ljudska priroda je ujedno često, bilo šta da uzmemo za primer, i najveć dobit za čoveka i najveć mana za čoveka. Tako i ovo, znači u ljudskoj prirodi je da ima što, znači uslove života da ima podjednake i da se oni ne menjaju naglo. I to možemo vidjeti tako što mi, na primer, kada menjamo godišnja doba, i tad osjetimo neku promenu. Znači, kada promenimo vremensku zonu, mi tada, jel, imamo nus pojave. Znači, svaka promena, čovjek svaku promenu mora da se adaptira na svaku promenu. Prosto čovjek je biće koje je načinjeno tako da se adaptira, znači na svakakve uslove, pa jel tako imamo ljude koji žive na minus 50 i ljude koji žive na plus 50, i oni su se adaptirali i vrlo uspešno žive na minus 50 i na plus 50. Veliki problem bi bio kada bi mi na mesec dana ove što žive na plus 50 vodili u delove sveta gde je minus 50 i obratno, i stalno im to radili na mesec dana, oni bi to jako teško podneli. Šta to govori? To govori o ljudskoj prirodi da imaju jednake uslove za život koliko to je moguće. E, apropo toga, mi onda znači imamo neke manje i više jednake uslove u životu, znači imamo uloge koje igramo, znači mi radimo, zaposleni smo, imamo profesiju, hobije, porodicu, primarnu, sekundarnu porodicu, decu imamo, nemamo, uglavnom to su naše uloge koje mi igramo, igramo ih cijele godine. I šta se desi kad dođu praznici? Pa promjena uslova. Znači, promjena uslova od jednog regularnog, uobičajenog života, mi sad imamo potpunu promjenu uslova. I čovjek teško podnosi promjenu uslova, to sam eto takav uvod teo da kažem, bilo da je ona pozitivna, bilo da je negativna. To nema veze, i leto je pozitivna promjena, svi se radujemo letu, pa znamo kako je kada s proleća ili zime uletimo naglo leto, kako uopšte to nije za telo čoveka, za psihu, za zdravlje uopšte nije dobro, lako adaptirati se. Sve u svemu, znači mi iz jednog uobičajenog načina života prelazimo u potpuno nešto drugo i suprotno. E sad, šta je to drugo i suprotno? Pa to je ovo što je Željko rekao, jedna kolektivna globalna euforija i koja hvata sva naša čula. Vizualno, grad nam je obojen, dominiraju šarene boje, dominira crvena boja, muzika se čuje od trubača oko grada do generalno. Onda mirisi hrane koji nas vraćaju detinjstvo i bilo kako bilo, znači mi odjednom više ne živimo u uobičajenom stanju, nego imamo neuobičajeno stanje. I to neuobičajeno stanje je kao jedna vrsta bajke. Kao jedna vrsta bajke koju mi živimo 3 nedelje i posle toga to prestane i mi se vratimo u uobičajenom životu. Znači odjednom prestane, i to vraćanje u uobičajenom životu traži od nas da uradimo nešto što se zove readaptacija. Znači, adaptacija je bilo adaptacija na praznike, a pošto je to brzo prošlo kroz 3 nedelje, mi onda radimo nešto što se zove readaptacija. Vraćanje na staro i uobičajeno. I to nekome bude lako da se vrati, a nekome je jako teško da se vrati na stari obrazac. I tim ljudima kojima je teško, kojima je jako bilo, u principu negde, ja kažem, ukačili su se na prazničnu tu euforiju, njima je teško da se vrate u običajni život i oni razvijaju takozvanu postprazničnu depresiju. Pa, ajde sad malo vi pričajte i neka mi pitanja i komentari. Dobro, ajde sad malo mi. Ti si stao kod ljudi koji se ukače u prazničnu euforiju i onda im je teško da se... Za početak promjena, znači ide, i svaka promjena je teška i čovjek mora da se adaptira na svaku promjenu. Za početak to. Dobro,
Ajde da nastavim danas, po Filip i ja pričali o biohemiji koja se dešava za praznike. Tačnije, mi dok jedemo hranom veštački izazivamo lučenje endorfina. Endorfin je takozvani hormon sreće koji čini da se mi, jel da, osjećamo mnogo euforičnije nego inače. E sad, za praznike svi znamo da se ugojimo barem od 2 kile, ako ne više, i onda to je sve zahvaljujući količini hrane koju unesemo, a svako unošenje hrane u naš organizam zapravo izaziva lučenje endorfina. To je, izvinjavam se, biohemijski gledano, ajde, ne mogu da objašnjavam ceo proces, ali je zapravo vrlo jednostavna stvar kako, kao i recimo droga, odnosno bilo kakva vrsta zavisnosti. Kocka recimo isto tako. Znači, trenutno smo u lepom stanju dok pobeđujemo, dobro nam je, ili ljudi koji koriste neka opojna sredstva, bilo to alkohol ili koja god druga droga da je u pitanju. Znači, sve što je preterano luči zapravo višak endorfina, i onog trenutka kad mi prestanemo sa korišćenjem hrane, droge, alkohola, kocke, šta god, mi zapravo dolazi do takozvanog povlačenja. Povlačenja i, odnosno, abstinencije od opojnog sredstva. E sad, u cijeloj toj priči postoji druga vrsta problema, a to je da ta abstinencija zapravo izaziva, ne vraća nas na normalu, nego mi zapravo lučimo mnogo manje hormona koji nam mogu pomoći da se vratimo u tu normalu. Odnosno, što znači treba nastaviti jesti, jel? Što znači treba nastaviti jesti, da, imati 200 kila posle 2 godine. Šalu na stranu. U toj abstinenciji zapravo, kako organizam funkcioniše? Mi smo ga preopteretili tokom praznika, hranom, pićem, šta god nije bitno. I zato što naš mozak nama kaže, ej, stani, preterao si, ima viška endorfina, sad ću ja prirodan endorfin da počnem manje da lučim. Mi nastavimo da, odnosno, izvinjavam se, prestanemo da jedemo toliko, da pijemo toliko. I šta se desi? Desi se to da mozak i dalje luči taj manjak endorfina, jer mu nije potrebno, navikao je da mu nije potrebno toliko endorfina koliko smo mi unosili za praznike, i mi zapravo upadamo u to, tako reći, postpraznično stanje, kako bi Filip rekao, odnosno postpraznično depresiju, kako je to on lepo objasnio, da je to kolokvijalni izraz. Dakle, da, eto, to je još jedno objašnjenje da je postpraznično stanje jedna vrlo realna stvar koja se može objasniti vrlo jednostavno i kao hemijski proces u našem organizmu. Postpraznično, da se nadovežem, stanje je stvarno negde pošast nekog zapadnog sveta, tako da kažemo, i postoji istraživanje koje je pokazalo povezanost između osjećaja usamljenosti u toku godine i postpraznične depresije. To znači da ljudi koji su skloni da se osjećaju usamljeno tokom cele godine, njima praznici dođu kao stvar, mi to kažemo, kompenzacije i nadkompenzacije. Znači, oni svoju usamljenost kompenzuju kroz praznike, tako što je to jedinstvena prilika za njih da ostvare nešto što mi zovemo stručno strouka, to bi bilo negde u prevodu u slobodnom prepoznavanje. Znači, mi imamo potrebu da budemo prepoznati, i u vreme praznika iz jedne usamljenosti, hronične usamljenosti, ulećemo u prepoznavanje pa puta 10. Znači, negde, jel, preko društvenih mreža idu cirkularne poruke, non stop nam neko nešto čestita, u hodnicima zgrade ljudi nam se osmehuju, čestitaju, familije nas zove, prijatelji s kojima se nismo dugo čuli, trpeze, gozbe. Znači, iz jednog osjećaja usamljenosti mi odjednom više ne možemo ni da postignemo u principu gde sve treba ići i šta sve treba raditi, i ljudi koji se osjećaju hronično usamljeni, njima su praznici jedno veliko, veliko osveženje, ali problem je što ti praznici prestanu. Ti praznici prođu, više ih nema, i onda ljudi koji su osjećali hronično usamljeni su ostali bez svoje bajke i bez svojih tih prepoznavanja i strokova, i ostali su opet u hroničnom osjećaju usamljenosti. Tako da neki recept jeste
da se za vreme praznika bude donekle uzdržan, da se negde osvesti da ovo nije pravo stanje stvari, da je to nerealno, iracionalno, da su praznici lepi, divni i da služe da se malo jelo odmorimo, ali da se ne zalećemo, da znamo da to nije pravo stanje stvari, da pravo stanje stvari je nešto pre praznika i posle praznika i da se, kako ja kažem, ne ukačimo na te praznike i tako euforično potpadnemo, naravno ljudi smo, ali ne mnogo da potpadnemo. Zašto? Pa da bi sprečili taj sudar sa realnošću i sudar sa stvarnošću kada praznici prođu. I ima nešto što se zove postpraznični trijas, znači tri stvari kojima se ljudima desi koji pate od postpraznične depresije, to je da istroše tri resursa. Ta tri resursa, to je postpraznični trijas, to su emocije, energija i financije. I ljudi koji u stvari, po znacima navode, boluju od postpraznične depresije i tog stanja, oni su istrošili tri ta resursa. Emocionalno su se istrošili, energetski su se istrošili i finansijski su se istrošili. Pa sad ko se tu kako jel prepozna. I sad bi mogli da pričamo još dugo o tome, ja bih volio da neko nešto pita slobodno, ne mora to da čuvamo pitanja za kraj, može slobodno da sad u nekom trenutku u kontekstu dok je da neko prokomentariše, pita. Dobro, ako još uvijek nema pitanja, dobro, evo, nadovezat ću se ja na Filipa, pošto ove priče koje smo danas prošli ne bili se pripremili, jel da, za današnju tribinu. Razgovarali smo i o ljudima koji su generalno vole svoju usamljenost. Znači, ne osjećaju se usamljeno kad su sami sa sobom. I sad sa druge strane, Filip je spomenuo kako smo rekli, praznični trijas, odnosno postpraznični trijas, da. Emocije, energija. Da, zapravo mi, iako jesmo socijalna bića, ljudi generalno, ipak se mi od previše socijalne interakcije, odnosno od previše boravljanja u društvu, umaramo. Teško nam pada, pogotovo ako smo, recimo, ne znam, domaćin na slavi, pa sada treba sa svim gostima popričati, nazdraviti, ne znam, nija šta, i naše delovanje je zapravo, pažnja nam je podeljena na mnogo različitih ljudi, što je zapravo veoma teško postići u nekoj svakodnevnici inače. Jer, dobro razmislite, u nekoj vašoj svakodnevnici vi se vidite, kontaktirate sa možda petoro, šestoro ljudi. Kada dođu praznici, tih petoro, šestoro ljudi, što je neki, ajde da kažem, dnevni maksimum, pretvori se u 20 petoro, šestoro. I zapravo naš mozak nije u stanju da procesuira tolike informacije koje dopiru do nas od strane različitih ljudi. E, šta još ljudi rade da sebi pomognu da budu postprazično depresivni? Kažem sebi da pomognu, zašto sa praznicima je sve u redu, nego ljudi rade niz nekih stvari putem kojih sebi dovedu u to postprazičnu depresiju. Šta dodatno rade pored ovoga što smo opisali? Počinju da, odnosno sumiraju prethodni period, najčešće to bude prethodna godina. Znači, sumiraju je, obično kada sumiraju ne bude zadovoljni, znači vide da neke stvari još nisu ostvarili, da je još jedna godina prošla, da su na godinu dana stariji, i posle tog sumiranja onda postavljaju ciljeve za novu godinu. Velika većina ljudi postavlja ciljeve baš tu negde oko nove godine, oko 31. decembra. E, sad šta je problem u postavljanju ciljeva? U postavljanju ciljeva samo po sebi nije nikakav problem, ali da bi postavljali ciljeve morate da budete žargonski hladne glave. To znači da budete negde onako u svom odraslom prisutni i da kad postavljate ciljeve pogledate sa svih strana taj cilj. Da li je on realan, koliko je šansa da se ostvari, koliko su poteškoće da se ostvari i tako dalje. Znači da onako negde prionete studiozno tom cilju. E, gde je onda problem? Problem je što oko praznika ljudi ne priđu studiozno postavljanju ciljeva, zato što su upravo u euforiji. Ta euforija, to je kao da je to jedna vrsta droge, znači ljudi su u takvom stanju akutnom kao da su pod nekim opijatima. Euforija je opijat, znači ta euforija nas čini vruće glave, a ne hladne glave, tako nas pravi, i onda ljudi postavljaju ciljeve upravo u tom periodu kad ne trebaju da postavljaju ciljeve, i naravno da onda postave megalomanske ciljeve.
koje već u februaru vide da su megalomanske, odnosno kad se glava ohladi. Znači, postavljanje ciljeva je dobra stvar, samo je, kažem, treba postavljati polako, da prenoći hladne glave, pogledati šest uglova i tako dalje, ono, jel naš narod što kaže dva put meri, jednom seci itd. Ali mi postavljamo ciljeve pred novu godinu, tako osnaženi, tako euforični, pod zaletom, mi tad uzmemo postavljamo ciljeve. Metafora bi bila da to postavljanje ciljeva pred novu godinu, to je kao kad odete gladni u prodavnicu. Kad odete jako gladni u prodavnicu, vi nakupujete i šta vam treba i šta vam ne treba. Jel? Šta je preporuka? Da odete ili siti ili sa spiskom u prodavnici, da se držite spiska. Tako da nemojte gladni ići u prodavnicu, kupit ćete, ućete u minus. Najčešće je tako i ovo, nemojte ciljeve postavljati pred praznike, zato što ste tada euforični, postavit ćete ciljeve megalomanske i perfekcionističke, ogromne, i koje nećete moći da ispunite. I to je začaran krug. Naredne godine, oko 20. nekog decembra, ćete te ciljeve koje ste postavili početi da sumirate unazad i naravno nećete biti zadovoljni zato što ih niste ostvarili, pa ćete onda gledati da postavite još veće ciljeve kako bi stigli to što niste stigli, što ste propustili. Znači, jedna od važnih stvari koju ljudi često rade i sebi, kažem, sebe dovode u postprazničnu depresiju je to postavljene ciljeve u vreme euforije. Da je jedini cilj koji sebi treba da postavite da ne postavljate ciljeve. Pa da, praznici služe u stvari baš da ne postavljamo ciljeve. Praznici služe da se malo odmorimo, odmorimo svoj kognitivni aparat, svoj mozak, svoj intelekt i da se prepustimo upravo da budemo deca. Da gledamo te filmove koji nas vraćaju detinjstvo, da jedemo klopu koja nas vraća detinjstvo, da ako smo na dijeti prekršimo je tada. Znači, praznici upravo služe da se tada opustimo i budemo u kontaktu sa našim unutrašnjim detetom. A ljudi često to ne urade, nego krenu, kažu, okrećem ove godine novi list. E, kad kaže okrećemo ove godine novi list, eto, post praznične depresije na tom listu, kuca na vrata od 15. januara. Isti efekt je i kod ljudi koji pridaju veliku pažnju svom rođendanu. Ja sam baš susreo sa dosta ljudi koji su na dan svog rođendana veoma potišteni. Zato što su verovatno očekivali previše od svog života i onda kada naprave nekakav sumarum onoga prethodnog šta su uradili u životu i šta su planirali da urade, vide da to nije baš ono što su oni želeli. Naravno, ima ljudi kojima to ne znači baš puno. Ovde kod nas nije nekakva tradicija slavljenja rođendana osim kod dece, ali ipak ljudi na neki način taj datum prave nekakav presek šta im je bilo prethodno u godini, isto kao za novu godinu. Tako da postoje isto depresivci na dan svog rođendana. Recimo, kod Rusa je tradicija da oni slave rođendani kao odrasli ljudi, tamo Putin čestita patrijarhu rođendan, što je kod nas smešno. Ali to je tradicija tog naroda. Problem je, recimo, kod narcisoidnih ljudi, što oni za svoj rođendan traže nekakvu podršku od svoje okoline, svojih bližnjih, koju ne dobiju na način na koji oni to očekuju. I tada umeju da budu ne samo tužni, nego čak i agresivni. To sam imao prilike isto često da vidim, da čovek pre podne za svoj rođendan bude euforičan, posle podne bude depresivan, a uveče bude agresivan. Znači, on izmenja nekoliko stanja zato što je stvarno preterao u tim nekim očekivanjima i od sebe i od drugih. I ljudi očekuju za svoj rođendan da im drugi ljudi ukazuju preveliku pažnju. Oni sebe nekako postavljaju u centar sveta, što opet nije realno. Mislim, ljudski je čestitati nekome nešto što slavi, bilo slava, rođendan, nova godina, nije bitno. Ali da sebe postavljamo od tog momenta u centar sveta, to nije realno. Da li bi ti, Filipe, o tome mogu nešto da govoriš? Meni je, recimo, to zanimljivo. Da, to jeste interesantna pojava, samo što je ona krajnje individualna. A ovo kada pričamo o praznicima, to je jedan kolektivni fenomen, jedna kolektivna euforija. I zato je u stvari i teža ta praznična priča, zato što je kolektivna koja nas nekako uvuče sve. A ovo što si spomenuo, znači, o narcisoidnim ljudima koji stavljaju svoj rođendan u epicentar, pa tu imamo i nekih istorijskih ličnosti
koji su to i uspevali, jel, da stavi u epicentar tu. Pa smo imali praznik. Pa smo imali praznik, da, to jeste krajnje jedan artišovidni model da neko stavi svoj rođendan za državni praznik, ali ovaj, u pravu si, oni hoće u stvari da budu uvaženi baš za svoj rođendan i negde očekuju da to bude jedna vrsta specijalnog dana. Za takvi ljude stvarno, ne daj Bože, da im ne čestitate tog dana, će se ne ljutiti na vas. I postoji ljudi kojima, ako zaboravite da čestite, stvarno nije nikakav problem. I oni koji se naljute. Ti koji se naljute, to su malo te narcisovne strukture koji njihovo rođendane, ne samo njima, nego malo šire, tako oni to doživljavaju, specijalan dan. I kako ste sad vi mogli da se za tako jedan specijalan dan oglušite i da ne uvažite i ne čestitate. To je sad fenomen onako individualan, da se pričati o tome, ali meni više ovako ovaj kolektivni fenomen interesantan i volio bih da čujem, kažem, neke komentare ili pitanja, zato što smo svi manje ili više skloni da upadnemo u ovu prazničnu euforiju i onda da ispadnemo. Kako smo upali, tako brzo i ispadnemo. Stvarno nekako od te jedne euforije sve je šljaštalo, sve je bilo divno, sve je bilo euforično, parking se nije plaćao, računa nema. Divno, samo u kući peti deo, već filmovi zrndaju na sve strane, muzika trešti, trubači tamo oko Grbavice, Liman Grbavice samo piče, hrane za pola Etiopije, znači neverovatno, izobilje totalno i sad odjedno, šta se sad desilo? Desilo se vraćanje u realnosti, vraćanje u stvarnost. Sa prvim računom tu koji stigne 16. 17. januara. Da, simbolični sa prvim računom. Da. Tako da mi imamo tu, to je znači globalni fenomen, ali mi imamo neke naše osobene probleme kao možda narod. To je što se generalno osjećamo usamljenije i malo depresivnije ili malo melankolično. Znači to je onako nešto što nas prati i onda šta to govori? Pa to govori da su nama praznici osveženje. Znači ajde ovako da kažemo, za nekoga ko živi relativno dobro i relativno sadržan u toku cijele godine. Šta bi to značilo? Znači da je ispunjen i u polju hobija, da putuje dosta, da skija, da ide na more, da prosto mu je šareniji život. Da, njemu praznici neće mnogo značiti. Ali za nas koji smo negde ekonomski ipak osiromašeni i gde smo, pored manjka sredstava ekonomskih, i osjećamo se usamljeno, nama praznici dođu kao jedina šansa da malo razmenimo, da malo izađemo iz te kolotečine. I mi se nekako uhvatimo na te praznike i čini mi se ovako kad pitam ljude ili kad pitam klijente, mnogi bi volili da praznici traju tako i da nikad ne prestanu. Kažu kako je bilo divno, jeste bilo divno, i ovaj, ali eto, posle tri nedelje to prestane. Da li imaš, recimo, ljude, recimo, ja sam pričao sa mnogima koji slave, svesni su, recimo, te euforije i postpraznične te depresije, ali ne žele to da propuste. Oni kažu, znam, ok, kako će biti posle, znam da će biti prazan i ono, bez energije i bez para, ali hoću to da odradim, da. To jeste jedna vrsta dopinga, stvarno je jedna vrsta dopinga, u emocionalnom smislu, znači, ali dobro, mislim da to što su svesni njima može da pomogne. Ne znam sad da li im pomogne, ali čini mi se da bi mogli da im pomogne. Pa čini mi se da im ne pomaže. Da im ne pomaže, ja? Da. Dobro, onda oni vole svoju postprazničnu depresiju. Ne vole oni postprazničnu depresiju, ali ne mogu da odole toj euforiji, znaš. Kao recimo narkoman što ne može da odoli. Da, ne može da odoli, pa jeste, ne može da odoli, da, to je to se dobro rekao. I sad, nekako, kažem, opet osobena naša stvar jeste da smo malo u dodiru sa svojim unutrašnjim detetom. Praktično, prevedeno, mi se malo igramo. Često nismo spontani. Ja imam razumevanje generalno za sve nas, zato što kako da budemo spontani, da se igramo i radujemo kada imamo, jel, osnovne neke brige koje nas tište. I samim tim zapostavljamo to svoje unutrašnje dete. I onda praznici nam budu okidač da oživimo to unutrašnje dete i nekako se to neguje. Baš sam sad gledao, malo sam analizirao ovako intimno koje serije i koje filmove puštaju. E sad ja razumem da nama produkcija slaba. Svetska produkcija nije slaba, naša je možda slaba, ali dobro. Ne znam da li baš moraju da puštaju toliko stare serije i toliko stare filmove ili to neko radi namjenski. Ja to ne znam odgovor, ali eto glasno razmišljam sad sa vama jer mi se čini da nekako puštaju serije i filmove koje nas direktno vraćaju u detinjstvo i to onako generacijski, znači tačno gađaju moje detinjstvo, pa gađaju detinjstvo mog oca
i gomila serije i filmova je bilo za ove praznike gde nijedan glumac čak nije bio živ. Svi glumci koji su u toj seriji su preminuli, ali sam ja uhvatio deke, bake, roditelje i ostale kako ovako gledaju i kažu jao, pa se sećaš, ono se sad nekih fora iz tih serije i filmova prisjećaju, u stvari šta se desilo, oni su se vratili u detinjstvo. I pritom kažem, nema posla, na odmoru su, dobro klopaju, toplo je, mediji su ih vratili u detinjstvo i ko želi da ode iz tog detinjstva? Niko ne želi. Odjednom imamo ljude koji su postali male devojčice i male dečaci, što je divno. Problem je što, evo, nestane ta čarolija. Znači, to je neka čarolija. Ja mislim da osoba koja je svesna ipak da je to čarolija i negde bude umerena u konzumiranju toga, ona neće proći sa postpraznačnom depresijom, a osoba koja se pretvori u to malo dete, malo devojčicu ili dečaka i zaleti se, evo ga, prekid filma i šta sad? Sad, kažem, opet setite se s početka priče, ide readaptacija, a mi ljudi nismo napravljeni tako da danas živimo na plus 50, a sutra na minus 50, znači mi sad iz te čarolije nama treba vremena da se naviknemo. Ne možemo mi da praznujemo do 15. januara, 16. da se vratimo u radni ritam i u svog odraslog tako brzo. Prosto ljudi ne funkcionišu tako. Treba im vremena. Da ljudi ne funkcionišu tako, imate dokaz da, na primjer, stujardese ne mogu da daju krv, da doniraju krv, zato što za čoveka nije prirodno da dnevno menja tu nadmorsku visinu. Čovek je prirodno da živi u jednoj nadmorskoj visini i eventualno dođe na Frušku goru, da, i da to bude promjena. Ali ako ide od, ne znam, 20 metara nadmorske visine do 9000 metara, a stvarno idu na dnevnom i na nedeljnom nivou, to nije dobro za organizam. Znači, čovek nije napravljen da ima te nagle promjene. I zato, na primjer, ne mogu da budu donori krvi. I tako da ne možemo mi, kažem, da praznujemo, da budemo deca i 15. da se probudimo i da sve bude u redu, nego mi sad moramo da uradimo readaptaciju, koja opet traje, koliko traje, individualno, ali jedno, dve, tri nedelje, otprilike neki 21 dan se spominje kao, za svaku naviku, mislim se negde spominje, tri nedelje, znači mi sad imamo praznovanje, pa onda readaptaciju, to nam se dešava kad se vraćamo s mora, isto. Nama treba da se odmorimo od mora, samo što za razliku od mora, to je opet individualna stvar, a ovo je kolektivno, euforično. E da, znači, šta bi bio uput? Nemojte da očekujete od sebe sad odjednom da odete u neki drugi mod. Od praznovanja da sad postanete jako efikasni. Ne kažem, to je sad problem, čovjek je sam sebi sabotirao. On je praznovao, pretvorio se u dete, a postavio sebi ciljeve. I postavio vremenske rokove tih ciljeva. I sad mu treba vreme da se readaptira na uobičajeno, a čekaju ga njegovi lični napisani ciljevi. On već kasnije. I eto onda i depresija, anksioznost i frustracije. Znači, poenta je dajte sebi vremena da sada iz jednog perioda praznovanja uđete u uobičajeni stil, u uobičajeni režim, gde se vraćate svom poslu, svim obavezama, dajte sebi vremena, dajte slobodno, koliko god vam treba vremena, da to postepeno uradite, a ne naglo. I malo s tim ciljevima, ko je postavljao ciljeve, možda bi mogao malo da revidira. Da, možda su malo previše entuzijastični. Da. No dobro, je li ima nekih pitanja?